Nekako pred kraj godine slegli su se utisci, imali ste i velike privatne uspehe i poslovne. Sad žela bih da vas pitam obojicu kakav je vaš utisak o ovoj prošloj godini, koja je iza nas, i da li postoji nešto što niste ispunili, a hteli ste, ili je apsolutno po svemu bila idealna? Pa ja nikada nisam, nemam te neke, ni generalno kroz život, ani pojedinačno za godinu ili za bilo koje određene periode, da imam neke planove koji su tako zacrtani, pa da kao posle kažu da sam ih ispunio ili ih nisam ispunio, neke želje ili šta ja znam, pogotovo ako je vezano za mene, za moj posao. Prošla godina je bila super, kao i svaka, meni je svaka godina dobra i gledam da svaka sledeća bude još bolja. Nekako mi nećemo ni da priznamo, ali uvek gledamo šta god nam se dešava, ta godina u kojoj smo trenutno, koja je taj nam je nekako najbolje i najzrelija. Ja to tako gledam. I uvijek se sjećam, pa čak i prošle godine i pretprošle, pa jo, a da ti ne pričamo pre 20 godina, da se ne bi nikad vratio sa razmišljanjem koje sam imao u to vreme. Onda se neki put čak i smešao s nebi šta sam nekad razmišljao. Tako da, jednostavno, mi je uvijek svaka godina ta tu najbolje. Ima ove godine, ima jedna stvar koja mi se nije ostvarila, ali nije zavisila od mene, znaš. A mislim da se to ostvarilo, mislim da bi mi sve ostale stvari koje su se vezane za moj posao pale u zaborav. A to je što se reprezentacija nije plasirala u sledeći krug. I da su oni plasirali u sledeći krug, da su ušli neko četvrtfinale, polufinale, ili ne daj Bože i u finale, sve uspehe i poslovne i neuspehe bi uopšte mi svi pali u vodu, što se tiče lično mene, privatno, jer meni je to rekao, taj fudbal i to sve rekao, takva želja da jednostavno, da to leči. I onda mi je jasno zašto kažu da takve stvari leče svaki problem u naciji, sve bolove, nemaštine, pa i ratove, takve stvari leče u naciji. I zaista li sam u pravu kad to kažem. Zaista svaki neuspeh i poslovni uspeh i uspeh i neuspeh, sve mi palo u vodu, što ništa tiče mene da su oni napravili neki rezultat. Znači, to vam je definitivno najveće razočarenje što se tiče 2020. Pa nije razočarenje, nego tuga. Želao sam, čekao sam, toliko sam čekao, par godina sam čekao i eto, pa čekamo sad novo. Nikad nije kasno. Kod vas, Miroslave? Pa, svi smo ovde svesni da već, evo, tri godine živimo praktično u vanrednim okolnostima, pre svega pandemijom, onda najnovijim dešavanjima, planetarnim, ali bez obzira na sve to, ovaj zanat jako žilav. Jako žilav. On preživi sve. Ja imam 50 godina iskustva u ovom zanatu, bilo je tu jako, jako teških perioda, ali on je stvarno žilav i preživi sve. A ono što bih ja podvukao kao nešto što je mene ispunilo srećom, to je da mi se ipak pružila prilika, bez obzira i na pandemiju i na sve drugo, da pre neki dan proslavim 50 godina estradnog rada sa dva dobra koncerta, ja mislim Aca je bio, sa dva dobra koncerta u Beogradskoj areni. To me čini srećnim, jer ovo je jako nesiguran zanat. Neizvestan i nesiguran. Ti kad uđeš u njega, nikad ne možeš da predvidiš koliko ćeš opstati u njemu. I san je svakog od nas da dočekamo i da proslavimo 50 godina. Ja sam eto dočekao, Bog mi dao, to me učinilo najsrećnijim. Ono zbog čega sam i ja malo prošlom godinu razočaran, to je, ali uvažavajući sve probleme, Aco, koje smo imali sa reprezentacijom u Kataru, to je to. Pružili su momci maksimum. Ja lično nisam ljut ni na njih, ni na selektora. Punu podršku im pružam u daljem radu. Mislim, ja ljut, ja sam tužan, ali bit će bolje. Idemo dalje. Da se nadovežem ovo. Stvarno je bila velika kriza, ali Miroslav je napravio dva sjajna koncerta, u stvari u toj cijeloj priči. Hype produkcije i Saša Mirkovića. I mislim da je Saša tu. Meni, ja sam imao dva koncerta prošle godine isto. Da jednostavno, kad se napravi dobra ekipa, znaš, kad to ima smisla, onda sve može da funkcioniše, ali baš bajno i sjajno. Jer nije sve u tome da, znaš, ljudi misle da dovoljno se pojaviš negdje i sad kao mi se pojavi kako mi smo završili posao. Nije, znaš, mora da, mi imamo tim koji funkcioniše iza nas, mnogo ljudi,
i ne možemo ništa da uradimo. Jedino mogu da, kad kažeš zakasniš na svoj koncert, ja kažem ne mogu da zakasnim na koncert nikad, jer ne možeš koncert da počne dok ja ne dođem. Jedino od toga zavisi to što za ja. Ti misliš da sam ja slučajno organizaciju proslave 50. godišnje... Ali, između ostalog, toga svega ima ekipe koje... Ja sam znao kome to poverao. Ima ekipe koje jednostavno stoje i nešto što iza nas, što se ne vidi. Što moramo da... Znaš, treba naglasiti, pogotovo u današnje doba. U ovo doba gde su... Gde je situacija stvarno nije bajna. Još je kod nas super u zemlji, kako je... Sad možemo da kažemo kako je na zapadu bolje kod nas, nego ja sam, evo, idemo mi po Nemačkoj, te ne možeš živu dušu da vidiš na ulici. Evo sad mi je Aca dao šlagvort. Recimo, meni je jako bilo žao, ja sam to pokušao pred koncert, napravim spisak ljudi kojima bih se zahvalio na početku koncerta, a koji su i tekako utkani u ovih mojih 50 godina. A kad sam shvatio koliki je to spisak, hteo sam da kažem da vrlo često se učini... Eto, sticajem okolosti, neka i nepravdica prema nekim ljudima. Znaš ko je opstao? Znaš ko je opstao uopšte u show biznisu, u poslu ovom, da kažeš da je ostao kao legenda? Pa i ja, Miroslav svakako, pa eto i ja, i par nekoliko pevača tu. Onaj ko je shvatio da nije sam izmislio sve oko sebe, znaš, taj je ostao. Onaj koji, a gledaš mnogih karijera nekih mnogih koji misle, znaš kako naši pevači, ono, neko im napravi prvu ploču ili prve hitove, oni postanu onda u sledeće već počeju da pišu oni tekstove. A u ono trećoj već oni pišu kompozicije, u četvrtoj su menadžeri sami sebi, u petoj su stilisti i na kraju ništa. Nema. Ako ti misliš da ti ne možeš da radiš nešto što nije tvoj posao, a tvoj posao, naš posao, sastoji od mnogo segmenata. Jesmo mi najvažniji, jesmo mi. Znači, Aca Lukas je posao, Aca Lukas, Miroslav Ilić, tima Miroslav Ilić. Moraš da imaš tima. Ali kada smo već kod oslonca i podrške, koliko je u vašem slučaju i u vašim karijerama, s obzirom da su stvarno duge, izostala podrška kolega ili koliko ste imali zapravo od kolega? Kada ste nizali uspehe koje jeste? Vidi ovako. Ajde, druge. Ajde, gledaj. Nemoj, ja sam stariji. Ajde ti onda. Ja ću postati. Ima tu različitih perioda, zato. Pošto sam ja stariji, ja sam Macu upoznao davnih godina i zavoleo ga i do dana današnjih ga držim za jedan od svojih najboljih ortaka. Ovo je nekad. Pre nego što je Aca ušao u prvi tim, u kome će igrati još dugo. To je bilo vreme Aca kad smo se mi sami zabavljali druge i lepo živeli. E, posle negde 90-ih se desilo nešto, ja ne znam tačno šta, svi su Aca i sukali na ono što postalo je, postoje zanat nešto, možda nije preteška reč, krvoločar, sve ne mislim. Alo, ljudi, ipak je ovo zabava, bez obzira koliko se mora ozbiljno pristupiti, ali u krajnjoj liniji zabava. Poenta priče je što, kažeš, podrška kolega, znaš, vidi ovako. Ni da pljujem nešto specijalno, da nešto budem oštar, niti da vidim, gledam što, vidi, mi smo kolege, naravno, sad ja i bilo smo kolege. Kolege i ortaci. Mi smo pre svega drugari, predvijeli se. Ja imam u karijeri nekoliko ličnosti sa strane pevača s koji su utkani u moj život, kao što je Miroslav Ilić, gde sam jedino njegove pesme slušao kod mene u kući, jer ga je moj Keva slušao non stop. I onda sam preko njega naučio i tu neku muziku naroda, pa sam slušao, pa je tu bio Tozovac, pa tako. Ima, kad sam počeo se baviti muzikom, pojavio se, neko na koga mogu da pamati, pojavio se Jay Ramadanovski, koji me negde podržao u nekoj priči kad sam ja kao negde svirao, on je dolazio tu sa svojim drugarima i tako. Ali gledaj, generalno niko nikom ne može da kaže da je neko nekom zaslužan za karijeru, kao da nije bilo njega. To su sve stvari koje su utkane tu negde. Pa i Saša Matić, igru slučaja sam ga ja prve video kod njega kuće, jer su naše keve radile zajedno, pa sam ga ja odvoo kod Fute i doveo ga na moj koncert u Karlo Pioner, pa ne mogu kaži šta ja mislim Saša Matić. Niti je niko koga koji, Saša Matić je hiper talentovan dečko bio uvek i on bi uvek napravio da li možda tada kad sam jedao, da ga nisam ja doveo na moj koncert, možda sledeće godine što drugo bi se desilo i to tako ide. Ali hoću ti kada jednu stvar. Podrška kolega, kad postaneš već ovo, gde je bio Miroslav godinom pre mene, pa gde sam sad ja,
tu ne postoji. Ja ne volim nikakva lažna tapkanja po udaranja po leđima, meni je dosta to, naši Jevreji kažu, kad te neko udara, pipa po leđima i mazi po glavi, onda traži mjesto da može da te udari. Ja nisam nešto bio raspoložen za te priče, iskreno da ti kažem, mene kad pitam za ove koncerte, kao da ti dolaze kolege, znaš ono, evo ja sam bio kod Miroslava na koncertu kao gost i bila mi je ne čast, nego ne znam šta ti objasni kakav je to u mojoj karijeri koja je imala pre toga 15-20 arena sam imao i ne znam sajmova i barakane, da mi je možda ovo jedan od upečatljivih u mojoj karijeri, upečatljivih momenata u mojoj karijeri, ne samo u karijeri, nego i u životu, jer ja ne gledam samo život kroz karijeru, ja gledam život i pre karijere i gledam onog momenta kad sam već negde počeo da razmišljam i slušao tog Miroslava Ilića kod mene u kući i gledao kako moja keva igra 20 koncerta od 30, njegov igra 20, otišao u Dom Svetih Rata, da sam tad znao da ću da bude koncert Miroslava Ilića za nekih 40 godina, ja bih rekao, mislim da ne, taj kuni to rekao, nije normalno, a vidiš, doživao sam to, međutim, ja sam čovjek koji pamti ceo život. I kad sublimiram neke stvari, ja ih sublimiram kroz ceo život. I onda mogu slobodno da kažem da je ovo jedan od najupečatljivijih trenutaka u mojoj karijeri. Kad pogledam od rođenja pa do sada. Jesi u pravu, tako? I to, ako tako ne gledaš, ako to tako ne gledaš, ne možeš da budeš ni velika zvezda, ne možeš da budeš ni čovek, možeš samo da budeš neki sitni šićarđija koji nešto prolazi kroz život na godinu, dve dana i tako onda dobijamo situaciju da prave koncert razni pevači u areni i da imaju više mene kod kolega, niko ne dolazi na koncert, nisam vidio nikom bilo stalo puno da se nekih... Ja nikad nisam iskreno govoreći, nikad nisam zvao, ako se nekog javio, dobro je došlo. Tako, ja nisam zvao, ja kolegama ne pevam, ja pevam za publiku, a oni nek se međustavno posećuju, nek prave koncerte jedni za drugi, nek ima više kolega nego publike, to je njihov problem. Mislim da je prava karijera i prave karijere su ovo što sad vidite ispred sebe, nas dvojice, ima ih još naravno, ali to je ono što postoji. Ja sam vidio tamo, kad sam izašao na Binu ovih dva dana na koncertu njegovu, vidio sam te ljude koji su veseli, razgaljeni i sećaju se godina i godina. Vidio sam, to nije bilo deca, ima i bilo i deca, to je bilo ljudi koji slušaju Miroslava, skoro možda i tih 50 godina. Moja keva je bila u publici, ona ima 70 i kusur godina i ona slušava Miroslava ceo život. I ima ljudi koji ga slušaju 20 godina, koji ga slušaju i 10 godina. Ali su svi bili tu i svi znaju zašto su tu došli. Dao mi je Aca jedan, dao mi je dva šlagvorta u stvari. Prvo, bilo je reči o kolegama. Ja sam veoma... Ja nisam sujetan čovjek. Verujem je na reči. Barem ne više od dozvoljeno. Sigurno. Ali sam srećan zbog jedne stvari. Kad sam ja već bio u prvom timu, tad je dolazila Mira, tad je nastupala na scenu Mira Škorić, Ceca, Dragana Mirković. Moj odnos prema njima je bio kao stariji brat. Ja sam njima bio kao stariji brat. A onda posle pomenuo si Sašu Matića. Ja sam, ako nisi znao, jedan od ljudi koji je najviše puta pevao za udruženje slepih i slabovidih Srbije. Imam specijalnu plaketu od udruženja. U Kragujevcu, sećam se, jedne godine pravim koncert humanitarni za udruženje slepih i slabovidih i njihova šefica, ili kako se to već kaže, kaže, Miroslav, imamo mi jedno naše dete. Bi mogla da izađe da on nešto? Pa kaže, kako da ne, po Bogu. Pa to baš i jeste prava stvar. Upravo je bio Saša Majanic. Upravo je bio Saša Majanic. Hoću da ti kažem da nikad nisam osjećao zazor prema tim mlađim ljudima, čak i prema celoj toj mojoj generaciji. Naprotiv, za razliku od mnogih koji misle ja pa ja. Ja sam razmišljao drugačije. Što je nas više dobrih u zanatu, tim i ceo zanat dobija i na težini, i na autoritativnosti. Da li me razumiješ? Ne, pa uprosto, to sam te da kažem. Znači, ono što pitaš podrške kolega, nije to ni ironično, ni ništa, nema tu podrške. Lepo je rekao mi još što, bolestan od sujete, bar
u dozvoljenim količinama. Znaš, eto, bit ću kratak, da sad ne filozofiram, nije ni vreme, ni mesto, ni povod, ali što je ta jedna teška bolest, jedna vrlo teška bolest, možda najteža bolest. Izvinite što vas prekine, nekako se čini da je gospodin Miroslav možda naučio da negde bude suzdržan, a vi nekako ne odustajete od ideje da kažete apsolutno sve što vam smeta i da javno uđete u sukob, pa me zanima da li ćete možda u 2023. da promenite to. Ali to nikada neće da se desi. Ne, onda to neće više da bude. Nikada neće da se desi da ću ja reći nešto što ne mislim. Ili da neću reagovati na nešto što mislim da treba da reagujem, a tiče se, pogotovo se tiče mene i mog integriteta. Tako da, upravo to hoću da ti kažem, početno pričam o sujeti. To je bolest koja je jedna pandemijska bolest kada je u pitanju show biznis i estrada, pogotovo kod nas. Taj virus svi posjedujemo, znači virus sujete posjedujemo apsolutno svi. Pitanje je koliko će ko da ga pusti da on proradi. Ja sam to izlečio, ja sam se tog virusa zaštitio tako što sam iskreno govoreći, da moram da budem iskren, postao potpuno sam rešio od samih početaka da budem potpuno indiferentan na svačiji neuspeh, a Boga bi i na uspeh. Tako da me apsolutno ne zanima nešto specijalno se, ne smijem tuđe, ne kao daš kao tuđe sreće, srađujem tuđe uspogu. Pobeći će mi, zlato moje, rekla si da sam ja suzdržan. Pa to nekle si u pravu, ali nemoj da zaboraviš, da sam ja već 90 neki počeo jasno i glasno među prvima da se suprotstavljam nekim pojavama koje su ugrožavale dostojanstvo našeg zanata. A koliko vam je teško što možda među mlađim kolegama, vi ste to rekli možda negde početkom oktobra u jednom intervju, da ste razočarani što je muzika donekle postala možda nečista i da vam je žao što nemate u tim mlađim generacijama nikog dostojnog da vas nasledi sutra? Ne dostojnog, zlato moje. Ja sam samo rekao da je ovo prvi put. Meni treba valjda verovati 50 godina živim taj život. Da smo mi prva generacija koja odlazi, a da iza sebe ne ostavlja jasno definisanu generaciju koja će samo da se nasloni na tu generaciju koja odlazi. Mislim, misleći na te temelje. Dobro, mislim, tu donekle se ne da se nećemo složiti, nego donekle možda će malo da budem malo oštri. Ono što radila Miroslava generacija, to je ono što će se slušati u sledećih 200 godina, ali će morati da se vaše snimci čuvaju i obnavljaju i neće više uskoro biti oni koji će to pevati. Jednostavno zato što dolaze nove i nove generacije, što ne znači da, znaš, desimo jedna stvar. Mi sad slušamo Bečku filharmoniju, slušamo Mozarta, slušamo Chopina, ali se ne rađaju više Mozart i Chopin. Ja. Jednostavno vreme je došlo. Ja razumem šta ćete. Jednostavno došlo je vreme tako da to jednostavno ne postoji više. Nema takvih, takvih nema. Znaš, danas je postala muzika, a ja nemam ništa protiv toga. Mnogo puta kažu, postala je muzika, sad ovo ne znam, džala, buba, ovo i onaj. Šta je to? Kakva je to muzika, ne znam da pevaju. Stojim. Ali muzika koju oni sviraju i koja ima svoju umetničku vrednost, neku, ima, ne iziskuje nekoga ko zna da peva. Ne treba. I ne treba pljuvati po te ljudima. Oni koji su pevali najbolji, koji zada pevao i njegova generacija, koja je najbolje peva i koja se neće pojaviti, još Štavgerska tipa Miroslav Ilića, Snežana Đurišić, Dobrija Topalovića, Zorana Karazića, Tozovca, da ne znam da ne nabrajam, milion peva. Takva se više generacija neće biti kudasna. Ne može da bude, jednostavno nema na čemu da se uči. Ima na njima, ali neće, nedostupni me. Njih će, naravno, slušati uvek neko, moji će deca slušati njih, zašto ću ja moju decu učiti. I kod mene će se u kući uvek slušati to što se sluša i moje deca, moji unuci. I to će tako da ostane. Ali ja sam uveren i bit će i talenta glasovni koji možda mogu da budu to, ali neće. Znaš šta je, Aco, u mojoj glavi osnovni problem? Zlato moje. Ja koliko znam, i dan danas se dodeljuju one Emmy, nagrade, Grammy, ali to su nagrade godišnje koje se dodeljuju za jasno definisan muzički žanr. Tako je, tako je. Međutim, ovde se nešto drugo dogodilo. Pojavile su, pa ja kad sam počeo da slušam
Ja sam odrastao na rock'n'rollu, vaci. Dobro, naravno. Slušao Beatles-e, Stones-e, Bee Gees-e, Eagles-e. Da, danas nema benda kao što su Beatles-e. Pa, hvala Bogu da nema. Ali se slušaju. Hvala Bogu, ali živi rock. Ovdje je problem samo. Ja nemam ništa protiv da se pojavi neki novi muzički pravac. Kao što u moje vreme mladosti nije postojao lupam hip-hop. Nije postojao. Ili nije postojao, ne znam, neki od ovih novih žanrova. Pa nije postojao kad sam svirao prvo što ja sam svirao, pa je novo. Tačno, nije postojao, ali je nastao kao novi muzički pravac. Problem je ovdje, što niko ne čuva. Recimo, danas i pored svih ovih novih trendova i muzičkih pravaca, country u Americi je zakon. E, tako je. I što se tiče popularnosti i što se tiče komercijalnosti. E, sad pazi, mi se smijemo u Nemačku... Ali, ne, izvini, samo da zalažem. Ja se samo zalažem zato da postoji jedan žanr, jasno definisan, sa dobrim snagama, koji će da na ovim, na temeljima folka, izvor, se igra. Nek se igra malo, ali da čuva tu, bez obzira što se pojavljuju neki novi podtrendovi u okviru folka. To će da se iskristališ, da što sam, ja sam ovako gledam, apropo toga u Americi, u Nemačkoj, u Austriji, gledam sve po njihovim kanalima. I postoje ova moderna muzika i tu su sad zvezde koje su i evropske i svetske i tako je. Ali njihove lokalne, državne, znači u Americi, u Nemačkoj, znači samo u državu, najveće zvezde su njihovi folk pevači. I dan danas. Imaš Nemački onaj kanal gde se mi sve smijemo, njihovi spotovi smeštevi, oni gde su oni motorci, njihovi Niš, oni po 1500-2000 ljudi u studiju i oni pevaju. Onda američki country pevači, isto tako ta muzika koja je ta njihova tradicionalna negde, to su najveće zvezde u tim zemljama. I najbogatiji su tamo, i najviše prodaju CD-ova i sad nešto kako to ide. E, to nama fali. Negde će to morati da se ukocka u neko... To se zove tranzicija, još uvijek kod nas je tranzicija. Pa u svemu je tranzicija, pa vratuju tome. Ali šta hoću kažem, ne može nikad da se zavori pesma Devojka iz grada ili ne znam... milion drugih pesama i polović čaša od kristala i Devoči jedna žena od Tozovca i od Cuneta i od svih tih pevača. Te se pesme ne mogu zaboraviti i te pesme dok je muzičara dobrih, kao što sam ja. Moraš da se složiš. Dok je dobrih muzičara kao što sam ja, te će se pesme čuvati. Moraš da se složiš u jednoj stvari sam. Pričali smo sad o country. Bez obzira koliko je to društvo malo i dekadentno, kako je da znam. Ja sam zavoleo country, jaco, kod mene u Mrčajevce, kad sam ja bio dečko, dolazi dva puta pokretni bioskop iz Čačka. Tad su bili westerni, popularni, John Wayne, Gary Cooper, Bert Lancaster, Kirk Douglas. Ja sam to voleo da gledam, jaco moj. I uglavnom je bila muzika koja je u stvari country. Ali, country koji je bio uz banjo i violinu. A ovaj country današnji... To je bilo sve, pa to je druga priča. I produkcijski... Sad ću nešto da ti kažem. Sad ću mi samo do kraja, molim te. I produkcijski, i aranžmanima, i količinom instrumenta. Ali, ti dan danas, kad zažmuriš i čuješ par taktova, a odličan si muzičar, ti kažeš, aha, country. Pa naravno. Zašto? Zato što je temelj sačuvan. Pa normalno, normalno. To je suština. E, sad ja, slušajem, sad sam se svetio nečega. Ajde pa da se sublimiramo, vidim ovako. Kad rečeš čovjek koliko je god to društvo dekadentno američko. Nije tačno. Pa i u muzici, pa i u sve. Američko društvo uopšte nije dekadentno. Sve što je dekadentno. Pokvareni Amerikanci su bacili u Evropu. Kod njih ništa nije dekadentno. Kod njih je vrlo tradicionalno. Nije dekadentno izvoziti dekadenciju. Pa ne, pa to su oni dali Evropi. Oni su dali Evropi to što nemaju. Pa slušaj, pa njihovo selo, tamo ništa razlike iz Mrčajevca nema u tradiciji. Veruj mi kad ti ja kažem. Ali vidi jednu stvar. Ali zato nećeš vidjeti američkog predsjednika da dolazi sa suprugom, muškarcem. Nećeš vidjeti američkog predsjednika da ima ženu stariju 50 godina od njega. To će biti u Evropi. U Evropi ćeš vidjeti gradonačelnika Berlina da ima suprugu umjesto supruga, umjesto supruge. Amerikanci sve to podržavaju, ali ne u svojoj zemlji, nego u Evropi.
Kod njih toga nema. Ajde, ostanemo na poziciji. Ne, pusti ja priču. Vrlo jedno tradicionalno društvo koje je svu dekadenciju bacilo u Evropu. Dobro. Tako da mislim... Društvo koje najviše na svetu poštuje talenat i smatra ga darom od Boga je upravo ovo. Talentovan čovjek, makar da je u struganju drva, u ne znam, u bilo čemu, to se smatra darom od Boga i ti ljudi imaju privilegiju i status potpuno. Ali pričali smo o muzici. Ja stojim na stranu da svoj talent moraš da se sam izboriš. I da ga unovčiš. I da, ga... da se izboriš sam. Nigde nema, meni kroz celu karijeru, dolaze razni ljudi kažu aj pomoži ovom, pomoži meni, pomoži ovom, hoću, nije problem. Ali ja ne mogu ti pomoći tako što ti biš da hoćeš sam ja, ako ću ti pomoći, ti postaneš zvezda. Ne želim ja da ti budeš zvezda, nego želim ti da budeš ti zvezda, ja sam želio da ja budem zvezda, ja sam sam sebi pomogu. Ako ti ne želiš da budeš zvezda, ja ti ne mogu pomoći ništa. Ja sam za ovih 50 godina čuo na mnogim mestima, da li je to bila kafana, da li je to bilo neko veselje, aco, ljude koji su tako dobro pevali, kojima i ti da izvineš i ja možemo da ovako čistimo. Da. Ali, upravo ili ih to nije interesovalo, ili su bili neambiciozni. A mnogi li su imali sreće. Ne možemo da kažemo da nismo imali sreće. Imali smo sreće u velikoj količini. Ja sam slušao po Americi, kako sam živio tamo godinu dana, pa sam slušao po ulici, imao sam na aerodromu, kako god sam odao za Evropu, pa sletim nazad, pa u aerodromu u Chicago, O'Hara, njihov aerodrom kako god sletim, puno sam puta ide kroz jedan tunel i tu vidim, uvek je taj saksofonist, neko je svirao s onim šaširom za ono, koji je tako dobro svirao, da nisam nikad čuo nigde da neko tako dobro svirao saksofon. I godinama tu svirao. Nemo sreće, ili možda to je njegova sreća, znaš, možda je to, naš muzičar i umetnici su čudna fela, možda je njegova najveća sreća to što svira tu i oduševljava te ljude koji prolaze. Negde ja volim da svira, neki put mi je lepše kad sede kući za klavijer i dođe mi dvoje ljudi, ja sada bi oni uživio sa mnom u onome što ja svira i peva, nego kad ima 50.000 ljudi, sve zavisi. Za kraj moram da vas pitam, prvo vas Miroslave, koga ćete poljubiti u ponoć za novu godinu, a vas Aco, da li ćete opet poljubiti i zagrliti muzičare ili... Pa ja bih trebao da budem raditi homoseksualno s muzičarima, tako što se ne ljubim nisak ima ponoć, tek kad prođe ponoć. Znači i ove godine isto tako? Pa isto tako što da radim. Pa i kad ja radim, radim, prosim, šta ću? Miroslave, kod vas... Ak te proklete pare! Naravno da ću prvo poljubiti moju suprugu, ali moram da vam se pohvalim. Prvi put posle 50 godina u rođenoj kući, jer ove godine ne pevam novogodišnje. Zato sam vas i pitala, zato sam vas i pitala, jel ovo... Prvi put posle 50 godina ću lepo na miru, fino da provedem sa mojom suprugom. Gdje koliko meni još treba da ja... Zapravo, jel postoji period kada kod pevača ili kod velikih zvezda bude porodica za te praznike možda na prvo mesto, da vi možete se opustiti i kažete, evo ja više neću da radim, sad sam s porodicom, gotovo je i to je to. Pa dobro, moja supruga je išla sa mnom na dočeke, gde sam ja, gde me već zanat i posao vodio, ali baš u rođenoj kući da se to desi. Je li konačno došlo to vrijeme? Da ćete sad praznike provoditi kod kuće? Ili nije? Aca će sigurno da radi, to znam. Pa ja ću da provedem kod kuće, ali ću da jedan deo noći budem na poslu. Dobro. Nadat ćemo se da sledeće godine nisu muzičari, Aco, da je to neko drugi, a do tada radite i zarađujte. Para nikada dosta, je li tako? Jedino što ja nekako živim u kontri, znaš, ja kad budem umro, kad god da budem umro, ću 10 godina raditi. Dok se stigne. Imam ja jednog prijatelja u Mostaru, zove se Krešo. I on meni jedan dan kaže, Miroslave, znaš ti koje su tvoje pare? Jedino tvoje pare. Kaže, Krešo, koje? One koje si potrošio. Pa kako je? Bravo je. Mi da poželimo svima sreću novu godinu, jel? Da. I puno slušajte sledeće godine Miroslav Ilić i Aco Lukas. Šta da vam kaže drugo? Onda će vam biti dobro. I sve najlepše. I sve drugo vam najlepše želim. Samo zdravlja, zdravlja. Eto. Sve ostalo, sebe zdravlja spreša. Džaba i pare, žele se puno zdravlja i zdravlja. I dva dana neće biti rata. Nadamo se. Upravo to.